I ćao svima ljudi, danas ćemo ove ovde petarde stavljati ispod lonca. Nalazimo se ovde na divljini, što dalje od grada, zato što ne bi volio da imam probleme s komšijama. Znači ovde ćemo pucati ove petarde ispod lonca. Čekaj, gdje mi upaljač? Da, tamo su mi rezervne petarde, to ću vam pokazati kasnije, ovdje upaljač koji radi baš dobro. I imam tu neke jake petarde, neke slabe. I idemo da krenemo. Evo ovdje lonac, dobar. Prva petarda je ova. Ori, ona neka mokra, ne znam da li će da pukne. Vjerovatno neće, ali nema veze. U, kako sad da snimam i da palim petardu. Gdje mi je upaljač? Ja izgubio upaljač. Evo, sad ćemo da je upalimo, da je kresnemo. Da, to neće jako da pukne. Ni neće da pukne, izgleda. Neće da pukne. Shit. E sad ide, ovo je eksploziv 1, opet sam izgubio upaljač, okej, idemo ovako, u dobro se čulo, za tako malu petardu. Sledeća petarda je pirat, običan pirat, ušto se dimio. Ajde, kresnemo. Evo ga. Dobar. Dobar. Ajde sad. Ovo je škorpion. Mislim da je škorpion. Ih, šta dima. Evo ga upaljač. Brzo gori. Paš dobro. Evo ga, eksploziv 2. Eksploziv 2. I šta dima ovdje? Ima. Ovo baš brzo gori. Dobar. Sad ide silver. Silver. Aj silver. Uje, šta dima ovdje? Hoćeš? Ovo može jako. Dobar. Šta dim. Sljedeća je Fiesta ili Super Pirat. Evo, tu ćemo da istrpamo. Evo ovako. Hoće li? Tako, moram se malo sa dve ruke. Ija, di ovdje je? Nisam ni stigao da snim. Evo ovdje. Okej. Idemo po sljedeću petardu. Sljedeća petarda je crveni zeleni pirat. Sad ćemo i njega da kresnem, samo da nađem upaljač. Evo ga. On ima neki bijesak. Pa nije jaka. Neki kerovi laju, ne znam šta je to. Ovdje se boje. Evo ga. Ovo je bang, veliki bang. Ima jako kratak fitil. Jako kratak fitil. I evo ga, otišao gore. U nebesa. Još i put sketa. Dobar. Evo ga Zeus. Pišu lepo Zeus. Ovdje. Uništavamo lonac kao što možete vidjeti. Evo ga Zeus. Baš i nije jak. Gledaj kako stala. Kao što mi treba.
Evo ga triangel. Evo tu ga kresnemo pa da bižimo. Šta je ovo? Su palio? Nije. E, ne ispravo triangel. Sad moram uzeti iz ovoga pa da vidite šta ovo sve ima. Što su te petarde? Evo ga triangel. Nije ispravo triangel. Jebeš si ti. Izašu fiti, ne znam šta je. Stavio ovo ovako. Evo ga. Uf. Pa baš i nije jak. Idemo na... Ovo je crna udovica. Koji dim smo napravili. Uf. Evo crna udovica. Dobar. Eto ga tu. Evo ga. Šta je ovo? Šok pirat. Iz Oriona. Evo ga. Dobar. Sljedeći je dinamitka. Uf. U, ovaj lonac vruć. Okej. Okay. E sad dinamitka. Jedna od jačih petardi. O, piši. Ijo. Pa di tamo. E ljudi. Sad moram ići po lonac, evo ga ovdje. To kako krcka. Aj joj, nije mu dobro. Evo ostatak od dinamitke. E sad ide poskok. Ok. Poskok. I ovo je jak petarda. Da. Hoće li? Pa jača je dinamitka je. Pa dinamitka je jača. Ok, ovo nisam očekivao. I sad. O. Tri benga. Ja sam ovdje spojio tri benga. To je moja petarda. Ne znam da li će da pukne ili neće. Sad ćemo isprobati. Znači, to je laganica. Pa sad treba da se beži. Ijebo, teži. Ajoj. Dobro, Petar, gledaj šta je uradio. Ijo. Idemo po lonaca. Evo lonac i dalje krcka. Ih, šta je dim. Evo što su radile petarde vode. Evo ga deo od poskoka. A sad ćemo da zapalimo dimnu bombu za kraj ovog videa. Evo dimna bomba. Dimna bomba. I šta su upovali? Nemoj da te otvaram. Izgleda da ću morati da ga otvorim. Čekajte samo. Evo vi valjda vidite nešto. Sad ja to moram da otvorim, zato što nije puklo. Evo ga. Evo ga. Sad ćemo da ga zapalim. Evo ga. Sad lepo dimi. Nije neka dimna bomba, ali... Lep dim pravi. Lep dim.
Dosta dima za danas. I to bi bio kraj ovog klipa. Danas smo pucali neke petarde. I to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!